Veliki selam i pozdrav, dragi moji gledatelji. Evo danas se nalazimo u Johovači, opština Milići. I evo ja sam došao da malo obiđem našu Fadilu. I vidjeli ste video kad sam snimao sa Fadilom. Ima neki možda, koliko ima Fadila kako smo snimali? Ima li nekako proljeće, jel tako? Pa ima skoro godinu dana. Godine dana. Ja, imam 5 mjeseci kako mi je muž preminuo. Selam Ale, kako si mi? Dobro, kako mi vi? Jeste dobro. Vi dobro? Jeste dobro. Zdravi? Evo, ja došao da te malo obiđem. Tako, hvala. I našu ovu seku. Kako si mi, Buna? Dobro, hvala. Evo, ja došao da te malo obiđem. Hvala. Jel ti drago što sam došao? Drago je me. Jel puno ti drago? Jel puno? Puno. Puno? Ja. Dobro. Šta ima Fadila, kako si mi? Eto kako. Obojala sam ovih dana, kako mi je muž preminuo. Čuo sam onaj... No, komšija najviše... mi je kazao, zato sam i svratio da vidim, znači... O... Noge, da izviniš, ne mogu na nogu, ujutru, džabe, odema i doktori, primala sam neki, ja sam neki dan išla i hitnu i sve. Ako kad mi on ošao, ko da mi je, on, pola snage on je. Rekao, mi se čini ko da će se on nekle pomolite i doće. Evo, Fadila, gdje nam kaži kako je se desio, kako je preselio muža. Pa eto, ja kažem, ispričaj nam priču. Ošla sam u njemu, bilo je bolestan, nije mogao... Koliko je on imao godina, pa znam čemu 50. si. 50. godišta. 50. Nije mogao da izvineš njim WC, kupala sam ga, hranila, čistila, vodila po doktorima gdje sam god mogla, preslačila ga, nije mi bilo brško, samo jedino što ga nisam mogla obrijati. To. A ono ga preslučujem isto kod djeta. Uh-huh. I pempa se tu stavljala, bio je u bolnici, u Zvorniku i sve. Voli se doktori dolazili, primali se neke, i to sam mu bila doli, doktorku zamolila i oni su to namjestili. A taj dan, kad je on je malo ono zanosio. Ja, ja, ja. Nije, izbjegavao je terapiju da pije, izbjegavao je da jede, što mu god spremim, on ka... Ne mogu, ne mogu. Aj bar ako mu je kaži mi šta hoćeš da jedi. Da ide, idem sad da ti kupim, kaži šta ti zgostir te želi. Ja, ja. Ja jedan dan, taj čovjek je došao da mi uzore dole, ako posijala ja kompire, ako mam mu je vode, ja da posijem uranije. A jel bio bolj, jel ga šta boljelo, jel si mogla šta primijetiti? A ja kad ga pitam, boli te mu nešta boli. Kaže, on, ne boli me kada ništa. Isto u mene zava gospa Zila kada je upitala, ba mu da boli te šta go kaže, seki šta te mi. Ja, ja. Eto i čerka mi je dolazila, bila je ovdje, pomagala mi je. Eto taj dan kad se preminutija, on je ostao od usobi, leži. Ja sam ošla, neko da, da kažem ti da posijem buranje, neko... Ako vidiš neko da ti nije dobro, ti spremi kjevu, najbrijeg nek me zove. Ja sam u nekućice namislila, sam malo za nju kad ona... Majko, majko, kaže, ko šta je, sine? Aj kad je požur golan kući, kaže, babi nije dobra. Eto rekao meni. I ja sam odlaz izlačala, došla mu, on viče, meni zove mi Bogdana, ja sam zvala i ono 5-6 puta, on se meni javi, kaže, evo meni na poslu, kad završim, kaže, doći ću. Dobro. Kad sam ga 5. put nazvala, kaže, eto meni. A on iziđe ovdje kada vodi me na, on nije mogao ni preko plaga da pređe. A bio još pri sebi? Bio je, fino vam pričao, eto ko ja i ti ovako. Ja, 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 ja. I on sjede vodi, daj mi, kaže, ona jastok mali, kaže, nešto nam bude kada boli. Mm-hmm. I ovako se ono počeo ljuljati, čini meni, ja spekla sebi kahvu, meni kaže, speci čaj. Hajde kahvu, makar čaja se napija. Daj mi, kaže, čašu vode i daj mi. Po šećeri mi i kriško ljeva. On me ja ovdje nesam. On polje. Meni Miloš upoče da jede, ali neće odnaći ja dati da mlagne, da počne jesti makar. A nije do tad? Nije ništa to, ako si sad došao kuće polje. Ma eto, kaška se supe on da se krije. Ja, ja. Ništa. Ajde, ja opet do tamo ga uvijek usam, on leže njega, preslučen bio da izvinite. Imala djeca. Bio se opoganio. Promijenim u pempas, izbrišem ga animarantima, lažni. Vratim ga u sobu, on leže malo, vodi čekala. Dođe on,
Bogdan dođe i hajde ga izgledam, Bogdan miče, hajde ti se kada obuci, da ide sa mnom, kaže. I ja, hajde, kažem, kjem, hajde, reko, tamo ukola, reko, sjede u oboj patike ili papuče, razvoj sa bilo, nešto iz kola, reko, izlast. Dok ja sam u njoj, reko, tašnice, reko, od mene bile i pare, knjišće i sve. Ja. Jer da, ne plaćam dolu doktora, ali moraš to, reko, platiš to, da uči, da uči. I on zorgale krenuo, ja i Bog na njega za ruku, voj ovako na stolce to nozi, na stolcu iznijela. On sam ovako okrenuo se, pogleda u dijete, pogleda umeo, pogleda u kuću. I sam ovako, vamo, okrenuo se, to ti lijepo okrenuo se. I me da oborno su se, ali ovako da izvineš i sjedo na stolcu. On se okrenuo ovako glavu, ne, meni u krilo i tu je duša ispustila. Na tvom krilu? Na mom krilu je duša ispustila. Eto, a taj dan sam ga kupala, eto, ošlo je mani svijet okupa, pa mi je ošlo prda. Ne mene niko da kaže da mi hodio prda, mogu sam pogana usta reći. Ja sam njega preslaštila isto oko ovo djete, ja i djete stavljam pampers. Ja moram sad kupiti pampers, nemam. Koliko je on imao godina? Pa on je 50. godišta. 50. Pa zeti sa računom. A šta ću ja sad kažem ovom čovjeku, rekao, umrije muda. Majka rekao, kaže, nema da se kao nije. Ma jeste, rekao. Gotov je, rekao, šta je smela? Dobra, zeme, ne to. Idu kuću, obuci se. Rekao, šta će on domno, ona je. Ono hitno, hitno, dođe. Dvije sestrce i doktor. Njega ona nosila, nešto što vam usobna krela. A doktor, ja vidim, on maše onoj doktorci da mene vodi u sobu tam. Idi ja kada je tam u sobu, na, podajte, kaže, vode. I kaže, podaj joj nešto za smije, podaj, kaže, iđi to. Ona neće, neće, podaj da še je plaćala iti. Reko, Bogdane, idi ti, reko, sad, dok ovi oni vodi to gledaj, reko, moju, ti ide po Savoku. Ajde, Savoku, mene je vrti. Ja kad sam vidio kada je Bognala na vratima, kažem u mene žene, kažem sigurno mi te premijenu. Da se uvijek. Ma ajde, kaže, možda i nije. Ma nije bi kada je Bognala trabe došao. A mi ga vodimo kod doktora. I oni su ovdje došli, onaj doktor se okrenuo mene. Primit kada je Bognala sašao. Salko dođe, upali se alkohola i za njima na snaha dođe, mamu. Usad, ja štivim snahe, rekao, aj ti nema snaha, šte će kao, nas bilo. I mi je štuđ popisno kako ona oprasuda izbi sa oko, kaže sa oko ženi, kaže, aj ti djede da odbučem put, ja moram kada kostrinem od ostati. I ti vam enka, nećemo sina nikome ništa, ja obljete. Sutra novi dan, pa ćemo mi šta ćemo da. I ti ne sa oko, koliko sina imaš koro. I to je što oko 3000 marka. Kaže, nešto ćemo i mi, kaže, pomoći kaj i tako ćemo, kaže. Kad ja dado svaki broj da zove nama nešćire rododena, sad pokaže da ti ja nema. Ona viče, daj mi mamu, reko, daj. Sine, nemoj, reko, plakati, reko, otac ti je preselio. Ja i kad je ona počela ruljati, kad ona počela plakati, ona je, kaže, u mene pričala prije, kao ona je kad izlačala iz kuće, kaže, sad ne mogu da ostavim. A kako je ona doživjela to, znala ona? Ona još ne zna da... Ona, jel? Da ga njega ne ima. Još ona, doskoro ona nije znala, tako je da je zadnju zagrljen nekom zima. Ma malo je pohvalno. Znači, ona se ne sjeća, ona ne zna da je on preseli. Ona misli još, doskoro ona nije znala. Ona jedno meni, ja ovo sjedim, došla je iz njih, vrlo kopala, kada je mama, mama. A gdje je, kaže moj baba? Može majca. I eto, kada je bio sad, tehvid, četrstica, napravila sam, platila sam, ja sam ovdje hođa, bila u mene zava ovdje. Ja mislim, ja sam ga opremila kako ona. Dragi Allah, dođi. Kažeš, bilo je svijeta dosta, jel' ne? Bilo je svijeta dosta, ja ne mogu reći da nije bilo. Na te vidu nije na četvrti bilo toliko, tko valja se, nora se različi. No eno, došlo dobro. Mi kad smo snimali, sjećaš se najprvi video, ja. Kad smo se upoznali, evo ja mogu gledateljima kazat, oni mogu pogledati onaj video kad smo prvi put se upoznali ja. I kad je on tu bio.
Ja stvarno, to se na licu i vidjelo. Ja dugo nisam nekog čovjeka upoznao. Kakav je on bio dobar. Na licu se vidjelo da je Mujo bio dobar čovjek. Sastak je mi on bio dobar. Jel de? De mi kaže onaj, koliko teže, 5 mjeseci kako je umro? Ja, 5 mjeseci. 5. I kako, jel teško sad, osjetio se? Pa kako nije? Plaćem svako jutro. Osjeti se, jel da? Nisam jedno jutro ustavno, nisam oplakala. Jednu kavu nisam popila. I fali ti, jel da? Noć mi kaže, ostavi. Čim ja sam čujem, ja iziđem, proučim mu fotihu. Išla gori, isto neki dan da iziđem, noć ovaj rođak, nisam ja, umla. Koliko ste dugo u braku bili? Moraš se sjetiti. A ja mi smo prije rata se uzeli, moje prvo djete je umrlo. Ja, ja, ja. Umrlo i ona sam, mi smo bili u Boru tamo. Aha. I on je odio penziju zaradio. Ja, ja, ja. Tako. Prije rata mi smo se uzeli. On je nosio ono za toletu, ovu sa penziju što, ja, ja. Što pošta donosi. I koliko ona je samo imao, koliko si im djece je izrodila? Troje. Troje. Imam nju, imam trojnu čad, imam ovo ćerstvo udata. To mi je slobopasno. Kad su one zdrave, ja kad one moju mrzit, kaže, čujem da su one zdravi, zdrava sam i ja kaj nje. Da su živi i oni zdravi. Boga mi. Ona mene svako jutro nazove, uveče, ja kad hoću da popijem lekove. Mama, skuvaj se mi kahu, popi leko, nemoj zaboravati terapiju. Nemoj, majko, da se sikiraš. Tako isto kad sam išao sada papire da obnavam za ovo djete što primam. Da li Bog da ne primam ništa? Mene bi mogla biti njegova penzija. Ma ja samo da je živ, da ima s tobom, da neko... Da imam, da dijelimo i zlo i dobro. Da kažem, mene jutro smirata plaća, rekao, sine, ljubi tebe tvoja mama. I mama će preseliti. A ti slušaj svog čovjeka, živite. Nek vam dušmani budu pod nogama, nek vam svi zavidni budu. Imate svoje troje djece, imate tri jabuke. Čuvaj, sjetuj cure, nek budu pametne. Nek svoje ruke ne daju nikome, jer danas je da izmineš muškarci brzo razno. Jest, jest. Ne vjeruješ, nemoj vjerovat nikome. Jest, jest. Mujo je bio dobar, ja sam ga upoznao, eto, imao sam priliku da ga upoznam. Čovjek je bio, rijetko se nakid, čovjek se više roditi. Eto, šta da ti drugo? Ja kažem, hvala. Pekan je telefon. Hvala. Kad tako žališ i kad tako, znači... Mene njega ne mere zamijeniti niko. Niko? Niko. Djeca su na jednu stranu. Ja imam dvije ćeri. Volim mi. Imam trunu čad i to mi je svobo, kada se njega najviše voli, bajka i voli. Ne mogu da pomislim koliko, ma kakvi. Ja onoga maloga kad mu... Što bi rekla, ošlo je dio tebe. Ja. Jel' tako? Pa to. Ja onog maloga kad ga potepam, kad ode za poviće, najviše te volim na svijetu. Nemoj na ono plakati, zabolit će te glava. Kad je bila sad dženaza, pa ja njima napakovala. Imam, našla sam i krompira, imam i... Jesi posijala se šta? Jesam posijala, znam je to prošlo sve kraj moje njivi. Ja, ja, ja. Imam i krompira, imam i svega, imam i... Evo i žita si ovdje, vidim, ima i kukuruza. Tu vidim. Ima jesi, je, jesi, super. Sve. Imala je tika, dol kuruzu sam dala ovom čovjeku što me vuče, samo što me pomaže, ja ću polako požeti, doći traktorom. A šta ćeš, moraš se boriti. Dala mu tike, on se pomalo nosi 5 litara mlijeka i kilu kajmaka i sira 3 kila. Evo kad sprema ti. A more ti biti kompira i ovo što si posijala, ma može? Ma more biti. Svega, ima puna kuća svega. Eto, moja dva zamražas puna. Ali ja ne mogu da jedim. Jel da je nema kad izutra... Samoća, jel da je kad izutra ustaneš? Ja prije znam, dok je bio živ, ustanem, popijemo kahu, moj se posao znao. Ja zakuvam zapite, ukuvam pite, bome. Sjedila mi po puno tresi, veliko pite smažena. A sad ja ukuvam, ja pojedem valikačku. Ne možeš da jedeš. Ne mere. Kad si prvo jutro, kad je kad, sutri dan. Ja. Kad si ustala da napraviš pa, kafu, ti si da, njega stjela da ga zomneš. Mani djever kaže, gdje ste što strina? Ja sam uključila šporet.
A rekao, hoću da probudim Muju, da popijemo kahu. Da popijemo s Petrezom. Pa kaže, Strina, ajme da je preminu. On je sam ako pogledao u me, hajde kada sjed, ja ću kahu zakuhati. I ona će kaže, da ide po, da zovnemo Mirzetu, pa ja odo kaže, da faziga dođe malo da bude kada tu s tobom, dok Mirzeta dođe. I tako je bilo. I gore, Mirta išla sa Salkom, gore, oni su te papire, te smitovnice vadili, ja sam njima samo dala pare, evo vam, na iter, on je išao gore, naručio janje, onaj ogre, odmah naručio pogače, onaj koji čega, ono što god treba, platila sam hođe, nek, i gore, ja sam, kažem, umre čerke, i ne, ovom djeveru, vidite koliko će biti kad se bude raka kopala, onak je, gori jedan čovjek iz Gaja, hajla, možda ga iznaš. I, imaš li drva, oči, kako, za zimu, za zimu? Imam drva, eto moraš otići tamo, dala mi je jetrla goramo, ovo je njivala šuma, dala mi tri hrasta. Da imaš sve za zime, onaj... I ovaj, ovi ljudi su Izmilića došli, platila sam, isjekla sam. Lijepa. Neka sam mogla i da cijepam. Ne mreš kao žeto, sad ne mreš i na noge. Sad ne mogu na noge, ja kad kuvam kahvu, ja ne mogu da jedva iznesim. I to kad je on preselio, tebe još više zabolio. Još više smatrao, ja ne mogu na noge, ovo djete i ono nije zdravo. Zore, ja. Samo jedno glimo. Moje srce se cijepao. Džabe, što je puna kuća svega. Ajde, namirati. Ali opet Mujo, jel da je? Ali, sve je on mislio. Iza drva, iza namirce. On ode ukola, sjede, kupi stvari, dovuče. A sad moram ja se sama. Misliti, jel da? Misliti da im budem i otpati mater. A šta ću? Valja. Takav je život, što rekao u mene, zet neki da, nemoj ti pasta. Neka, neka. Zet kaže, puni se sliče, mano i pre, tamo, ali valja idi ti pred Boga odgovarati. Jest. Ono što si zaslužio. Kaže, ništa gore nema kad ti neko kaže da Bog da ima, ja ne ima. Jest. To u mene prije majka za poviče, sine, nemoj dozvoliti da nekome ostane dužna. Hvala Bogu, dragom Allahu, Božjom pomoću, nisam nikad nikome ostala dužna. E, imam ovoga komšiju, pomažem svaka mu čast koju rođenu bratu. Ima još dobra. Jes. Ima još dobrije ljudi. I pomognem, i kad treba mi doktor, i kad treba da idem pare, da dignem i što god trebate. Narezla sam s njima vam češtvo Mujo, kad ikad Mujo kupio. Da mi namesti tu vodu. Bila sam cijela s njime drva. Onak izbio ovaj čovjek i mene tima mulna gora vikla. Hajde kaže ima gora Čereva Izmilića kaže. Naresa s njime da, i pokosio mi oko kuće. Isjeko mi drva po cijepu. Platila sam čisto pošteno. Nisam ostala dužna. Ja njemu kažem preko će odsjeko tuda. Ti kaže koliko je tvoja. Bile neke klade tu gdje je ovu kozgor. Vana su bile tvrde. Ja ne bi mogla vani jedni. Eto. On je isti kod motorka, nešto je ono žena, Boga mu pomaga, imala sam ja neka snagu nakon. Mm-hmm. A sad nemam snagi. Ja, ja. Nema, život ošao. Ja sam dala po tomu kompira iz njih vodu iz njih na leđima. Tonu? Tomu kompira. On sam pripati ovdje džok. U vrelima imali jedan kuća sijale, gori sijale, ovdje sijale. A dakle no ti reče rodom biješe? Ja sam rodom iz Hera. Gdje to dođe? To dođe gore pre Odvukić polja, prema Zilićima. Ja, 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 znam, znam. E pa eto gore. Eto ako kako u Here odješ ima češma. Mm-hmm. Moja kuća bila ovako tamo, a Amidina ja. Bila ovako. Ima gore još naroda, ima svijeta. Ima u Vrstinju naroda. U Vrstinju Here, ima kuća, ali ima naroda, isto koji u Here. Ja, ja. Bila je sad doba, eto Mujo mi je, nije bi mi, prošle godine nisam mogla da idem, nisam imala s kijem. Ove godine opet ne, Mujo umri, ja nemam s kijem. Preprošle,
Išla sam na teraviju svaku večer, a ovdje liđi je pješke, odkada me dovuče ova što bili i ta nekada me dovuče ovaj rođak iz Žera. A sad kad je bio Ramazan, nisam mogla, nisam smjela da ostavim. Ja. I ona gore vikala ovim ženama, kaže, ma gdje ona kad je lijepa Nina? Mm-hmm. I rekla, hrija Boga, ne mera, ona kaže da dolazi kad je na teraviju. Pazi. Neka. Na teraviju, kaže, mudo je bolestan. Kad je ona se pomola ode s kolima, ide, nosi, meni kad hagina. Moji rametli je majicu, njodi trenerko. I ko je čega? Oni su stijeli gore, kaže, ne mreš, idi si, idi tamo. Kaže majiti. Ma rekao, nisi treba, neka. Kahve, šećer. Eto, ja još imam ove kahve, ko ima puna gajba. Ali ja nikad nemam, ja sebi pekem, imam malo djezu, ja. A selim da popije. Nekad ona hoće da popije, nekad i neće. Ali, ja kad pomislim, ovdje me nešto štapi, ja ovdje uđem u kući, isplačem se, onak popijem. Gore mi je kad vidim njegove haljine, stoje, popeglane, sve složene, njega ne ima. A slagali ste se fino. Evo vidim koliko ga žališ. Pa, da ste, jako rekli, smo se nekad i poporečili. Pa tu je ja, normalno. Ja, što se kare po, da izvini su stomaku se cijeva po popuni. Yes. Nije prošlo možda 15 minuta. On zapoviče meni, baba. Majka. Šta je rekao? Šta hoćeš rekao? Neću da pričam s tobom rekao. Ne bilo ga sina nosi. Aj ti kaže babuško vamo, aj oni su kolege. Nama ponesi kahu, kad je najbrega mi kaže. Znaš šta mi se, kad si spomenula, onaj tu, i kad sam ga ja upoznao, kad sam došao, vam iza kuće, on je rendu, onaj, kupus, kako on sjecka, kupus, to mi je ostalo sjećan, vidio sam, hoću kaže, da nam kaže supruga, da nam napravi pitu, kupus njače. I svaka čast, kako je to lijepo. Ne tu veće i pitu, ma nije ovo lihno lijepo ja. Ali kako je se vidjela na čovjeku da je dobar bio, strašno dobar čovjek bio. I u Srbiji, znači, radio je tamo. Radio tamo i sad treba i petnje se ga rekao dolu u banci, kaže mujnici, pozdravi mi je, kaže. Morala ona, kaže, nanog, rekao, Bog nam Boga mi, kaže, teško. Hajde kad je dovučio, oko 15. ga kaže, ne dođe da biće, kaže, ova penzija. Mm-hmm. Ja jutro postala, a mislim, nosio one pozive sa, što treba mi nositi. Kaže, mojim čočama štrlok. Kaže, stigla ti penzija. I rekao, da Bog, da on, živ, da on prima. Yeah. I ja opet njemu, evo te kamaka, popije, kamaka kao. Kaže, mene, niko mi ne, koliko godina rad, niko mi ne da nikad ni pola marki. I mujo, kaže, prije. Meni je žao, kaže, mujo prije, nisam, kaže, meni da mali. Niće se ti obogatit, niti ja. Za jednu markicu, kaže. Nije to budno. Pola hljeba se za to. Eto, pa neka i čita. Jeste. Fadila, da si mi živa i zdrava i da ti Bog sve olakšao. Koga poselami za kraj? Selamim sve, najviše moju djecu, selamim moju zavu gore, sestru mu. Selamim braću po Americi, tamo sestru imam u Americi, Ameđiće. Imam brato Ilijaš i njega selamim, snahu. Svu cijelu familiju ko želi čuti za me, imam i djetrve i njega i to. Zahvaljujem se što su mi pomogle, te vršnja mi je dolazila ovo 2-3 puta. Sve redom, njegovu familiju, moju, ako me ko mrzi, neka njega dragi Allah pomrzi, ja ne mrzim nikogo. Mm-hmm. Nek me ne dira niko, ne diram nikogo. Nek ide svako svojim putem, ja ću svojim kako umijem i znodem. Svoju smajlu gleda, svoju djecu gleda, svoju kuću gledati. Nemam nikoga drugog nego ove dvije kjeve, to troje unučadnje. Najviše voli Nena, najviše voli Aruna i voli mi one, a on mi je najdraži. Hvala ti da si mi živa i zdrava. Hvala i tebi. Hvala vam tebi. Da si mi živa i zdrava. Hvala. Dam jednu peticu. Ajde ovako. Eto ga. Ajde živa mi zdrava bila. Hvala. Hvala vam. Ajde. Hvala vam dao svaku dobu. Ajde. Veliki pozdrav.